Krećemo uživo. Nadam se da se sada dobro vidimo, da se dobro čujemo, da je sve tako kako treba da bude. Dragi moji ljudi, veliki pozdrav. Idemo svi u komentaru 777 ako se dobro vidimo, ako se dobro čujemo i ako je sve tako kako treba da bude. Imali smo malih izazova što se tiče samog Zooma da se uključimo na samom treningu. Kao što znate, malo pre smo radili fantastičan webinar koji smo mogli da podelimo sa našim dragim ljudima da čuju šta je to što mi radimo, kako mi funkcionišemo. Tako da zahvalna sam svaku osobu koja je bila večeras na pozivu, koja je pozvala svoje prijatelje. Tako da ono, nadam se da će biti fantastičan feedback. Ja ono što sam mogla da primim poruke, bile su stvarno oduševljena sa svakim komentarom. Tako da sam sretna zbog onoga što imamo i što možemo da podelimo ovom svetu, da vide, da čuju, da je moguće da zaraditi novac i da ne moraju nešto mnogo da radi, da se trude. To je nešto što je jako bitno i sve ono počinje od samih nas. Ako smo spremni da se damo 100% u akciju za nešto, za ostvarenje svog cilja, daćemo se, ostvarit ćemo taj cilj i idemo napraviti one rezultate koje želimo. Za sve one koji mi prvi put vidite, moje ime je Tijana Ristić, mlada sam 30 godina, zahvalna što sam sa kompanijom Envision New. Zbog čega? Zbog toga što mi je pružila jako puno stvari, jako dosta novog iskustva sam stekla sa njom, jako nove fantastične edukacije koje sam mogla da vidim. Tako da nadam se da će se i vama svideti samo ovo putovanje koje ide. Kada smo počeli sa Envision New, ja sam prvi put kada sam čula samo prezentaciju, ništa nisam razumela, iskreno ću da budem, nije bila ni onako fina, lepa prezentacija koju ste sada imate prilike da vidite, bilo je sasvim drugačije, znači nije ni bila boja koja će biti za samu kompaniju, od samog početka sam, znači od samog prvog dana od osnivanja kompanije sam tu i jedna velika, velika zahvalnost zbog toga što su ukazali to poverenje da sam, da mogu da budem tu i što su mi podelili informaciju i što sam krenula sa samom kompanijom, tako da sam stvarno zahvalna i srećna zbog toga. A zbog čega vam to kažem, da je jako bitno, kada se krene u svakoj kompaniji u kojoj god je neko bio, ja sam bila samo u jednu, što bi se reklo, što se tiče samog networkinga, nisam bila od prvog dana osnivanja, bila sam, što bi se reklo, veće kompanije tu na samom tržištu, ja mislim da je 10 godina ili 11, ali je jako bitno da kada ste na početku, kada je nova kompanija, kada startate, sve mnogo lakše na jedan način, a je mnogo teže na drugi način, jer ljudi prvi put čuju za to nešto i onda imaju tu nekih izazova, možda imaju predrasuda, ono kažu, pa Bože, oni su tek novi, mladi su na tržištu, bla, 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 ali opet ono što želim da vam kažem, da je jako bitno da ste od samog početka povezani sa dobrim ljudima, sa dobrim liderima, sa dobrim influencerima, sa ljudima koji znaju tačno gde žele da idu i koji tačno vide viziju, na primjer 10 godina, 20 godina, 30 godina. Ja sam neko ko kada je prvi put čuo za sam compensation plan koji ste mogli da vidite i neki ste mogli da iskusite, bila sam jako onako, nisam razumela ništa. Bila sam uzbuđena, jako i bila sam oduševljena, ali ništa pre toga nisam razumela o čemu se priča, jako dosta veliki broj brojki i ono što sam shvatila na kraju je da ću sve razumeti kada budem krenula da primam, znači kada krene pasivni taj prihod da dolazi, onda će sve razumeti. Tako se stvarno, dragi moji ljudi, i desilo. To je nešto što je jako bitno. Sami ste mogli da vidite da imamo fantastične produkte, fantastičnu edukaciju i fantastične proizvode koji daju ljudima ono što je potrebno. Znači, pod broj jedan, jako je bitno za bilo koju kompaniju da krenete, bili sad ili u narednih 10 godina ili sami da osnivate po kompaniji, Bože moj, ono što je jako bitno da znate sa čime raspolažete, da znate ko su lideri, da znate ko su osnivači. Znači, te tri stavke i kako ćete biti plaćeni, koliko ćete biti plaćeni. Ono, jako veliki broj ljudi radi networkinga gdje je jako slabo plaćen. Neke kompanije pričaju da plaćaju, u stvari ništa ne plaćaju. Znači, to su neke stvari koje su jako bitne. Mislim, svi smo ovdje da se družimo, ali svi smo također ovdje i zbog novca. Novac je nešto što nam je potrebno
da imamo, da živimo, da prehranimo svoju porodicu, da prehranimo sami sebe, da možemo da putujemo, da uživamo. Tako da ono što je jako bitno da znate te stavke kada krećete i sa kim krećete u same pohode i u sam rad. Ono što sam vam pripremila večeras neće biti klasičan trening, kao što znate. Nijedan trening nam nije klasičan, tako neće biti ni ovaj, ali ovaj će biti prvi koji će se snimati. Uvijek zaboravim da snimam. Tako da ćemo ovaj trening snimiti. I ono što želim da vam napomenem je da ću vas naučiti kako odraditi fantastičan dogovor, kako sklopiti dogovor, kako zatvoriti dogovor, kako pomoći ljudima da kroz ovaj proces od 12 mjeseci uspeju. Jer zbog čega vam to kažem 12 mjeseci? Svako treba da bude tu 12 mjeseci. Zbog čega? Sami ste vidjeli da je edukacija napravljena tako da je potrebno 12 mjeseci da budete tu da biste saznali sve što vam je potrebno. Mislim, neki će se razumjeti u prvom mjesecu, neki u drugom, neki u trećem, neki u četvrtom, ali oni pravi početnici koji su, oni će tek nakon 12 mjeseci naučiti sve ono što im je potrebno. Već u 8. nedelji se kreće što se tiče jako, jako ozbiljno i za kripto i za nekretnine i za transport ura, ali u početku su vam sve one osnove koje su vam potrebne i jako je bitno da budete strpljivi. Znači da budete strpljivi, da budete istrajni i da vidite ovo kao jednu veliku viziju. Zbog čega su napravljena dva načina poslovanja? Zbog toga što jako veliki broj ljudi će doći, naučit će digitalnu edukaciju koja se daje, znači sama digitalna platforma je tako napravljena da vi sve naučite u toku 12 mjeseci. I onda kada to sve naučite, vama više neće biti potrebno vremena da se zadržavate ili da ostajete u samoj kompaniji ili ako sami sebe vidite da ćete biti jako veliki lider, da ćete graditi biznise, onda ćete ostati duže. Ali ono što je jako, što želim da vam napomenem, da vi nakon 12 mjeseci dobijete sertifikate određene za ono za što ste se edukovali i da postajete prava ta osoba koja je sposobna nekog da uputi u nešto, pogotovo vi koji ćete se baviti finansijskom edukacijom, koji ste na finansijskoj edukaciji, vidjet ćete kako je fantastično i kako je jako zahtevno i kako jako puno toga ima da se da, da se nauči, da se mogućnost vašeg poslovanja će biti mnogo veća nego u odnosu na one ljude koji su na ekonomske fakultete. Znači, to želim da vam napomenem. Znači, nećete, ono što je jako bitno, uložit ćete sebe u 12 mjeseci, ali ćete kasnije tih 12 mjeseci jako lepo isplatiti vam se. Jer to vam kaže neko koji je studirao, to vam kaže neko koji ima i osnovne studije, i master studije, i doktorske studije, a kasnije ništa ne dobijete od toga. Znači, završite studije, šta smo mi naučeni, klasični ljudi svi, da učimo, da završimo školu i kada završimo tu školu ne možemo ništa da uradimo sa tom diplomom. I ovdje ćete moći da uradite mnogo, mnogo, mnogo toga. Pored toga ćete i zarađivati i od tog pasivnog dela i od samog tog dela na koji ćete se biti opredeliti. Ljudi koji će se odlučiti da rade na samom Metaverse, oni će stvarno fantastično napraviti lud platformu što se tiče kripta, naučit će kako da igraju igrice da zarađuju novac, naučit će kako da izgrade svoju kripto portfolio, dobro sam rekla, ako grešim ispravite me, slobodno. Zatim ljudi koji će naučiti kako da posluju sa digitalnim nekretninama u kriptu, jako velike mogućnosti, stvarno jako veliki spektar mogućnosti. Zatim dolazimo do dela koji će se baviti Airbnb-em. Znači, Airbnb je nešto što je fantastično i što nam daje veliku mogućnost i što imamo prednost u Airbnb poslovanju u samom našem Balkanu. Zbog čega? Zbog toga što nije toliko zastupljen. Znači, Airbnb poslovanje nije toliko zastupljeno i možete krenuti već sada, svako od nas to može da se bavi. Znači, svako od nas može da napravi pregovore, da napravi dogovore, da krene da već sada rentaju određene, na primjer, stanove, kuće, vile, sve zavisno kako sklapate dogovore sa ljudima od kojih uzimate pravo vlasništvo tih kuća. Ja znam da većina ljudi, na primjer, na moru imaju stanove, imaju kuće, ali ih ne rentaju. Pa zašto vi to ne biste iskoristili? Ali to ćete sve uz pomoć samog Airbnb kursa vidjet ćete kako vam je raspoređen, na svaku nedjelju nova saznanja imate. Zatim digitalni marketing. Digitalni marketing vam je nešto što će vam jako puno pomoći. Zbog čega ne radimo toliko treninga što se tiče marketinga? Zbog toga što nisu potrebni. Svi vi koji ste lideri, vidli ste koji ste u samoj branši digitalnog marketing kursa,
Vidi ste da sve imate, znači sve od A do Š. Šta vam je, kako da radite društvene mreže, kako da radite same closinge, kako da koje poruke da šaljete, kako da pričate sa ljudima, šta da postavljate, koje objave, kako video da snimate, ne znam, znači sve je dato od A do Š. Svi koji nemate digitalni marketing kurs, moj topla preporuka i preporuka svih lidera je da već sada krenete da ga koristite. I ono što mi se takođe sviđa, svaki taj kurs može neko da kupi od vas, a da ne mora da je u ovom biznisu. Znači, osoba ne mora da bude u vašem biznisu da bi koristila našu platformu. To je nešto što je jako bitno i to je nešto što mi se jako sviđa. Znači, ne morate nikog da pičate iz neke druge kompanije da dođe, da prati, da sluša vaše kurseve, nego već, dragi moji ljudi, imate edukaciju koja je napravljena da imate za pakete i koja je napravljena. Znači, paketi su za one ljude koji žele da grade biznis sa vama, koji žele da budu u vašem biznisu i paketi kreću se od 200, 500 i 1000 dolara. A samo onako kurs po kurs za edukaciju vam se kreću 250 dolara, po jedan kurs vam je 250 dolara, osoba to kupi i nije vam skandirana tako, nije vam skladištena što bi se rekla u samom biznisu, u samoj liniji, nego se odmah taj bonus koji dobijate od samog prodajnog kursa vam se uračunava za isplatu, za mesečnu isplatu koju imate na pasivnom delu. Tako da uopšte ne morate da se brinete da li ćete nekog pičati za biznis ili ne, nikog nećete morati da uzimate iz druge kompanije, to je nešto što meni isto ne sviđa, ne morate nikog regrutovati iz neke druge kompanije, nego lepo mu kažete, imam mogućnost da ti pomognem, da vidiš što se tiče digitalne edukacije, stvarno je fantastično napravljeno, mogu da ti pomognem kako da izgradiš brže svoj biznis, kako da dođeš do više korisnika, kako da imaš bolji YouTube kanal, kako da imaš, na primjer, bolji Instagram profil, kako da imaš, na primjer, Facebook profil mnogo bolji, ili TikTok, ili sve jedno. Znači, jako veliki broj ljudi može da nauči od vas mnogo toga, da ne mora da vam, eto, da vam bude u strukturi, jednostavno samo mogu da kupe te kurseve koje imate. Zatim, kada sam se uhvatila u delu što se tiče samih društvenih mreža, društvene mreže su vam nešto što je jako bitno u današnjici. Pre nekih 20 godina društvene mreže nisu bile toliko bitne i nisu ljudi toliko pažnje obraćali na društvene mreže jer nisu znali šta je ono šta ih čeka. Sami i vi koji ste malo eto, starije generacije, možete da vidite da su sada društvene mreže jako više zastupljene i jako veća mogućnost poslovanja, jako veliki broj ljudi zarađuje novac. Ono što sam ja lično primetila iz mog ličnog iskustva je da se od YouTube kanala, TikToka, Instagrama i Facebooka može napraviti jako lep pasivni income, jako lep novac može da se zaradi. Vidjeli ste na TikToku da može da se zarađuje od onih lajvova koji se rade. Zatim možete zarađivati o videima koje postavljate na YouTube kanalu, od Instagrama isto takođe. Tako da mnogo možete da zaradite, samo je jako bitno da znate kako to da odradite i kako da zaradite. Moj savet je uvek, samo sekundu, moj savet je uvek što se tiče samih društvenih mreža, da budete vi. Znači da ne budete neka kopija, da napravite brand od sebe. E sada, kad mi puste poruku, e, Tiđo, kako da pravim brand od sebe, kako to da uradim kad nikad nisam, na primjer, koristila mrežu, vrlo jednostavno. Znači, kroz sam digitalni kurs koji imamo, vam se daje step by step, korak po korak, šta, kako postaviti, koju postavu postaviti, šta po koju poruku poslati ljudima. Znači, sve. Koja prva slika da vam bude, kakva slika da vam bude na profilu, kako na Facebooku, na Instagramu, sve jedno, znači koju mrežu god da koristite, imate sve dato. Znači, a samo je jako bitno da znate namenu vašeg profila. Zašto će taj vaš profil biti, na primjer Instagram, Facebook ili YouTube ili TikTok. Znači, tačno da znate namenu tog profila. Moj profil i Instagram i Facebook i TikTok su namenjeni za biznis. I ja tu postavljam samo biznis, ništa više. Znači, moj privatni život jako malo se postavlja. Možda ga postavim na neki story, ali vezano je sve
za biznis. I ono što želim isto takođe da vam napomenem, jako veliki broj ljudi će vam reći kao ne moraš sve biznis da kačeš, ne, ako profesionalci tako rade, tako ćete i vi. Mislim, u samom kursu ćete vidjeti kako to funkcioniše. Uvijek je jako bitno kada postavite određeni post, znači da postavite neku sliku i onda ili video i postavite tekst, uvijek da imate u tom tekstu gde pozivate ljude na poziv za akciju. Jer ako postavite određeni tekst, a ne postavite poziv za akciju, onda ste za džabe postavljali taj tekst. Znači, što bih ja rekla, džabe ste krećeli. Znači, uvek mora da se ima neki tekst koji će biti poziv za akciju, da će uvek neko da vas nešto pita. I ono što je jako bitno što se tiče samih društvenih mreža je da dajete ljubav za ljubav. Ako vi želite da imate više lajkova, ako vi želite da imate više komentara, onda to morate da budete i vi. Vi morate da komentarišete, vi morate da lajkate, da bi neko drugi isto vama to odradio. Kao što vidite, meni je Instagram zadnjih par dana nešto blokiran, ne znam zbog čega. Pisala sam Instagramu, oni ništa ne odgovaraju. Znači, dobila sam, što bi se reklo, za nepuno 3 dana sam dobila preko 200 novih pratioca. Kako se to desilo? Desilo se uz pomoć Reelsova koje sam postavljala i video snimaka i onda je verovatno Instagram pomislio da nešto šurujem tamo negde i onda su nam stavili, su mi zabranu i blokiram je profil, ne mogu da ono da lajkam, da komentarišem i da zapratim nekog, ali od večeras to kreće da bude u normalnom stanju, tako da izlazi ta blokada. Ali ono što je jako bitno, uvijek morate da budete vi ti koji će prvo pružati ljubav da bi dobili ljubav za nas. I kada ljude za sam informativni webinar pozovete, jako je bitno da kasnije kada sa njima, kada završimo poziv, da sa njima idete na poziv. Zbog čega? Zbog toga što će većina njih čuti informaciju prvi put, neće razumeti, možda će razumeti, ali na vama je uvijek da se čujete sa tom osobom. Ne zbog toga da biste close-ali, da bi je zatvorili u biznis, nego čisto da ispoštujete tu osobu. Ako je ta osoba ispoštovala vas, došla je na tom pozivu, onda trebate i vi da budete ti koji će izaći sa tom istom osobom na poziv, popričati sa njom, pitati je šta joj se najviše svidelo i ako ima više pitanja, onda ćete je spojiti na 3-way poziv sa mnom ili sa Gerijem ili sa Davidom, nebitno je, znači sve zavisno koliki income osoba ima, sa tim ljudima spajate, znači na 3-way poziv. Ono što bih ja uvek napomenula, kada se radi o našim ljudima, sa našim tržištem, najbolje spajati sa mnom zbog samog jezika i lakše ćemo rešiti, a kada se radi o strancima, onda je mnogo lakše biti sa Gerijem ili sa Davidom, ali opet tu sam i ja, tako da ništa ne brinite, sve imamo rešenje. Zatim, ako ne znate šta je 3-way poziv i kako odraditi pravilno 3-way poziv, prva osnova vam je da zainteresujete osobu, da tu osobu pozovete na poziv, da dođe na vaš webinar, da bude na webinar. Kada bude na webinar, posle završetka webinara pitate šta joj se najviše svidelo, ako ima više pitanja, onda idemo na poziv. Gde će njen mentor ili to jest vaš mentor dati više informacija o tome i kada dođete na tom 3-way pozivu, upoznaćete vašeg mentora sa tom osobom koja je došla, koja vam je gost i tu ćete se vi mutirati. Znači, predstavit ćete osobu koja je na pozivu, vi se mutirate, pustite vašeg mentora ili mene da završi taj posao koji je potreban. Znači da odgovore na sva ta pitanja koja tu osobu budućeg klijenta muče. Kada se poziv završi, vaša je dužnost samo da pošaljete link za registraciju i sve ostalo radimo zajedno. Ako osoba ne bude bila spremna, ako ne bude imala dovoljno novca za start, to onda ćete naravno raditi follow-up sa njom. Nećete biti mnogo dosadni, ovo što se tiče toga, bit ćete uz tu osobu stalno, znači družit ćete se sa njom, ali stvarno ćete se družiti sa njom, neće biti ono samo da se družite sa njom da bi je regrutovali u biznis, nego ćete eto stvoriti prijateljstvo. Jer ono što je jako bitno kroz ovaj posao, kroz sam mrežni marketing, ćete steći jako dosta novih prijatelja. Stari prijatelji koji su vam bili prijatelji, bit će vam nepoznati ljudi, jer neće razumeti šta je to što vi radite, kako vi radite.
I ovi novi koji vam budu dolazili u biznis, verujte mi, postat će vam vaši najbolji prijatelji. To ćete kroz sam proces videti, da će vam se ljudi sa kojima ste se nekad družili, će vam postati stranci, a ljudi koji su vam i novi, postat će vam prijatelji. Ono što je jako bitno kroz sam closing, kada se radi closing, ja to uvek volim, nekad sam na početku, kada sam bila, kada sam kretala sa mrežnim marketingom, jako sam brzo klozala ljude i išla sam baš onako agresivno, kao pravi prodavac. I videla sam da se dešavaju tu da neki ljudi ostaju, da neki ljudi otpadaju, ali to je proces. Znači, kako rastete kroz proces, tako će se ljudi u vašem timu menjati. Znači, sve što vi više rastete, sve ćete više privlačiti ljude koji su na višoj frekvenciji, koji su više uspešniji. Znači, sve će se to menjati, sve će se to filtrirati i sve je to normalno. Znači, možda možete da regrutujete danas 10 osobe da stavite u vaš biznis, već tokom sljedećih mjesec dana te 10 osobe da vam ne puste u biznis, su došle nove 20. To je normalno i to se dešava. Znači, sve u potpunosti, ko želi da radi, sami vidite da ja ne pišem toliko da kad god vam trebam, tu sam, odgovorim vam, ali ono što je jako bitno, da vas ne silim da radite mrežni marketing, da vas ne silim da radite prodaje ili bilo što, ne, nego kada ste spremni, kada želite da radite, sami se javite i napravimo plan i idem u akciju. To je nešto jako bitno. Jer ja sam neko ko ne želi da se sili, ja sam neko ko ne želi niko da mu ništa naređe, tako da shvatam kako je i vama. Znači, kad je neko spreman, radit će, kad neko nije spreman, neće raditi, ima si edukaciju, pratit će edukaciju. To je sve normalno, Bože moj, živi smo ljudi. Ali ono što želim da vam napomenem je da gledate da više izgradite veći odnos sa osobom, da saznate šta je to što nju muči, šta je to što ona nije zadovoljna trenutnom situacijom kojom jeste sad. Da saznate šta je to što će nju inspirisati i što će krenuti sa vama u ovaj biznis i što će rasturiti. Znači, to je jako bitno. Postanite prijatelj te osobe. Saznajte njeno zašto. Kada saznate njeno zašto i kada je rekrutujete u vašem timu, uvek kada bude osoba htjela, na primjer, onako kada bude pala, kada prođe 2-3 mjeseca, 6 mjeseci, kada bude onako pala psihički, kada kaže ja želim da odustanem, vi ćete podsjetiti na njeno zašto. Zašto je ona krenula? Zašto je započela sve ovo? I šta je to što nju najviše pokreće? Kada mi imamo jako zašto, kada mi znamo zašto ovaj posao radimo koji radimo, onda ćemo biti mnogo lakše, ćemo ga raditi. I šta je isto također jako bitno, moramo da radimo ovaj posao zbog toga što ga volimo da radimo. Znači, svaki posao koji se radi bez ljubavi je neuspešan posao. To je nešto što je jako važno. Moramo da volimo to što radimo da bismo to radile još bolje i još bolje i još bolje i još bolje. Znači, to su neke stvari koje su jako, jako bitne. I nemojte biti osoba koja je prodavac. Jeste da mi imamo proizvode, na primjer, proizvode koje imamo, koji su za zdravlje, tu možete da budete sales osoba, osoba koja je prodavac i možete vrlo lako sve to da prodate. Ali opet za digitalnu edukaciju mnogo to drugačije. Znači, mnogo drugačije. Znači, morate da radite na drugačiji način. Morate da saznate zbog čega neko kreće sa tom digitalnom edukacijom, koje je njegova zašto, zbog čega je jako zainteresovan i gdje želi da stigne sa tom edukacijom, koliko novca želi da zaradi. A što se tiče samih proizvoda za zdravlje, oni se i sami prodaju, što bi se reklo, jer su samo fantastični. Tako da, ako ste prodavac i ako stupate kao prodavac, onda će vam ta osoba kupiti to nešto od vas i bit će tog mjeseca i više ga neće biti. Nažalost, ali istina takva. Ako nema dovoljno veliki razlog da ostane sa vama zajedno u biznisu. I ljudi koji ne zarađuju sa vama, koji ne prave novac sa vama, retko kad će ostati tu sa vama u biznisu, sem iako imaju jako veliku želju da uspeju u tome što rade, da ostvare svoje ciljeve.
Jer uvek je nekad jako bitno biti istrajan u nečemu što radite. Znači, biti istrajan i ostvariti fantastične rezultate. Ja sam neko ko jako brzo napravi rezultate i održava svoje te rezultate i želi da ide još više, još više, još više. Ali opet hoću da vam napomenem da svako od nas je drugačiji, svako od nas drugačije gleda na stvari. Nekome je potrebno da postigne rezultat mjesec dana, nekome 2 dana, nekome godinu dana. Svako od nas je drugačiji, svako od nas živi život drugačijim sistemom, tako da ono, ne ceni se osobe po ranku ili po primanju koliko imaju, nego se cene osobe koje imaju ono u sebi, onu dušu, što bi se rekao. Zatim, gde smo stali? Da, oko prodaje. Gledajte da budete pravi farmer. Znači, gledajte da sejete to vaše seme svuda. Znači, posejte ga što više možete. Kontaktirajte tokom dana što više ljudi možete. Podelite informaciju za što više ljudi možete. Zbog čega? Možda će vam se u trenutku kada vidite da ste kontaktirali, na primjer, 7.000 ljudi i da ne dobijete nikakav odgovor u tom mesecu, ali možda nakon nekih 5-6 meseci svih 7.000 ljudi koji ste kontaktirali će vas nazvati i pitati vas, e, jer radiš još uvek ono što si mi pokazao ili ne? I onda ako vi kažete ne, okay. Ali ako kažete da, onda će vam reći, e, šalj mi link, želim da krene. To je nešto jako bitno. Znači, morate biti konstantni, morate uvek održavati konstantu i biti istrajni u procesu koji vam sledi. Što više ljudi, što više posijanih semena i što više negovanja tog semena koji posijete. Znači, gledajte da se sa tim ljudima malo češće onako čujete u mjesec dana 2 do 3 puta, da ne budete mnogo dosadni, ali opet 2 do 3 puta će biti sasvim dovoljno. I zapisajte sve ovo što pričam. Zapisajte sve ovo što pričam. Zatim, dolazimo do dela koji želim također da vam objasnim, što sam upravo na TikToku, ja mislim, sam podelila, gde ne trebate da budete lovci. Znači, ono, da lovite plen pošto potom, da se taj neko registruje, jer ako se ne registruje, ne znam, puče grom iz vedra. Nemojte to da radite. Znači, kada ste lovac i kada lovite taj svoj plen, vi ćete ga uloviti, registrovat ćete ga i to će vam biti kratkotrajnog tipa i ta osoba će nestati. Nećete moći posle da je nađete, bit će gde nestade. Jer i to sam iskusila na svojoj koži. Da nisam, ne bih delila to sa vama. Zatim, jako je bitno da nađete suštinu zbog čega ovo radite. Početak networkera je uvek fucking malo teži, ali kasnije će vam biti mnogo, mnogo lakše kroz godine kako prolaze. Navići ćete se i vidjet ćete da je sve u suštini mrežni marketing. Šta god da se radi vam je mrežni marketing. Zbog čega to kažem? Zbog toga kad pogledate da nas svako nešto reklamira, da nas svako nešto priča, svaki posao koji se radi kreće se od dozgo pa se ide do gore, ali ono što je jako bitno u sistemu, znači klasičnim poslovima, čistačica će uvek biti čistačica, direktor će uvek biti direktor, a ovde, na primjer, vi možete da krenete danas, a već sutra da ste gore iznad mene. Tako da, to je nešto što se meni jako sviđa u mrežnom marketingu i neograničena svota novca koliko možete da zaradite. Stvarno je neograničena svota novca koju možete da zaradite. Ali je jako bitno da znate kako ćete upravljati tim novcem i ono što imate sam finansijski kurs, svi koji su na njemu su oduševljeni. To je najviše prodavaniji kurs koliko sam mogla da primetim i kod mene i kod svih. Tako da je to nešto što je jako bitno i pred sam kraj ne želim više ni da vas zadržavam mnogo, da ćemo ići pitanje i odgovore, nećemo da snimamo. Je bitno da budete dobri ljudi. Jer kada ste dobra osoba i znate tačno šta želite, gde želite, to će vam se desiti. Sve će vam doći. Sve gledate da zapisujete. I gledate da ste svesni koliko ste sposobni i koliko možete da uspete. I ono što se meni najviše sviđa rečenica sa Davidom kada sam pričala je ta da
da ono što je jako bitno, da ljudi neće kupovati proizvode i neće se rekrutovati u akademiju ili u kompaniju, nego će gledati vas. Vi ste ti koji reklamirate te proizvode. Vi ste ti koji ste kontakt kompanije. Ljudi će vama vjerovati. Ne kompaniji. Ja sam vjerovala Davidu, vjerovala sam Gary-u, pa sam krenula sa njim. E ovdje je sada ljudi trebaju da vjeruju vama da bi kupili taj proizvod. Tako da, dragi moji ljudi, krećemo sada sa pitanjima. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste zapisali dosta. Nadam se da će vam značiti ovaj trening. Sami imate na digitalnom marketingu jako puno stvari koje su vam potrebne za sam mrežni marketing. Tako da ono sve što god da vam je potrebno pišite mi. Knjige koje ste me pitali šta ja sad trenutno čitam. Ja trenutno čitam Zakon privlačenja S3 Janes, ali za sve vas koji želite da budete stvarno profesionalci u mrežnom marketingu i u prodaji, imate mrežni marketing GoPro, obavezno da pročitate tu knjigu, to je za sve početnike koji su, i uzmite prodaju od Zig Ziglera. Znači, te dve knjige će vam biti potrebne sada na početku, a kasnije kada to završite, onda ćemo pričati dalje o svemu šta vam je potrebno. Tako da, dragi moji marketari, idemo sada sa pitanjima, ako ko ima pitanja. Gasimo snimanje.